U podne, kada je grad bio na vrhuncu buke, saobraćaja i vreline, dogodilo se nešto što niko nikada nije video niti predvideo. Tačno u 12 sunce na nebu zatreperilo, ne kao da se pomračuje, već kao da je neko presekao vreme na tanku, oštru liniju. U sledećem trenutku kroz ceo grad prošao je tihi prasak. Vazduh je podrhtavao kao staklo koje puca bez zvuka. Ljudi su zastali. Ne zato što su hteli, nego zato što je vreme jednostavno preskočilo. U deliću sekunde velika digitalna tabla na trgu pokazivala je 12, dok je sat na obližnjem tornju pokazivao 12:01, a ručni satovi prolaznika nepomično su stajali na 11:59. Sve 3 minute postojale su istovremeno. Na ulici je nastao haos. Čovek u odelu stoji ukočen na sred pešačkog, zamrznut u 12. Dečak na trotinetu prolazi kroz njega kao kroz dim, jer je u 11:59, a taksista u vožnji viče nešto što niko ne čuje, zaglavljen u 12:01. 3 verzije vremena se nisu sudarale, nego su se preklapale kao providni slojevi stvarnosti. Glavni lik, Marko, stoji u centru trga i jedini vidi sve 3 minute jasno. Njegov sat pokazuje nešto sasvim drugo. 12:30. Ali sekunde mu idu unazad. Ljudi oko njega se ponašaju kao senke, poluprozirni, u različitim ritmovima kretanja. Neki se kreću brzo, neki sporo, neki su potpuno zamrznuti. A onda, visoko iznad grada, pojavi se pukotina. Ne u zgradi, ne na nebu, već kao da je realnost sama zarezana. Tanka, belještava crta koja pulsira u ritmu koji Markov sat trati unazad. Iz pukotine se zatreperi svetlost i kroz nju se nazire silueta nečega ili nekoga. Za Marka je bilo jasno samo jedno. Neko kontroliše vreme i nekoga posmatra iz pukotine. I ono što mu je najviše privuklo pažnju nije bio prizor, već pitanje. Zašto jedino on nije rascepan na 3 minuta kao ostatak sveta? Marko se okrenuo oko sebe, pokušavajući da pronađe bar jednog čoveka koji se kretao normalno, ali svaki prolaznik je pripadao nekom drugom minutu. Jedna žena u crvenoj jakni zamrznuta u 12 stajala je nepomično. Trepavice su joj bile zaleđene u pola treptaja. Odmah pored nje, muškarac u 12:01 se kretao ubrzano, kao da gledate snimak na duploj brzini. A grupa tinejdžera iz 11:59 prolazila je kroz oboje, kao da su samo svetlosni odrazi. 3 vremena, 1 prostor. I samo Marko se kretao između njih netaknut. A onda pukotina na nebu se zatrese. Tanki bljesak svetlosti presekao je oblake, kao da neko spaja 2 fotografije različitih trenutaka. Pukotina se širila, trepereći, i svaki put kada bi zasvetlela, Markov sat bi poskočio unazad za celu sekundu. Znao je da ga neko posmatra. Osjećao je to kao hladan pritisak na potiljku. I onda je silueta u pukotini progovorila. Ne rečima, slikama. Marko je u glavi video grad bez ljudi, satove bez kazaljki, sunce koje treperi kao pokvarena sjelica i sebe kako stoji usred svega toga. Vizije su trajale samo sekund, ali bile su toliko jasne da mu se stomak okrenuo. Zatim, prva promjena u gradu. Pukotina je ispustila talas,
nevidljiv, ali snažan. Odjednom ljudi iz 12:00 počeli su da se kreću unazad, kao da vreme teče suprotno. Ljudi iz 12:01 počeli su da se kreću sve brže, kao da ubrzavaju ka nečemu, a ljudi iz 11:59 počeli su da blede polako, nestajući kao da isparavaju. Marko se trgnuo. Ako 11:59 nestane, nestanu i svi koji su u njemu zarobljeni. Trčao je kroz preklopljene minute, pokušavajući da dođe do centra haosa, tornja sa satom. Mislio je da će tamo pronaći odgovor ili bar smisao u ludilu. Ali čim je stupio na stepenice tornja, nešto ga je preseklo u stomaku. Osjećaj kao kada lift padne, nešto ga je povuklo ka gore. I u sledećem trenutku našao se pred pukotinom. Ne više kao posmatrač zemlje. Bio je svega nekoliko metara od nje. A silueta iznutra više nije bila samo oblik. Imala je ruke, oči i lice koje je ličilo na njega. Samo starijeg, mnogo starijeg. Iza njegovih leđa pukotine su se širile duž celog grada kao mreža zlatnih pukotina u staklu. Stariji Marko otvori usta i ovaj put glas dopre kroz vreme. Ne diraj sat na tornju. I onda se sve zatreslo, kao da će grad pući po šavovima. Ispostavilo se da vreme nije potpuno stalo, već samo napuklo. Na samoj ivici onog beživotnog mehura mirovanja, Marko je primetio nešto čudno. Ne mir, ne ukočenost, već pomeranje. Zrnca prašine na liniji rascepa titrala su, kao da vreme tu pokušava da krene, pa da stane, kao neispravna mašina koja nedovoljno prima struju. Marko podiže ruku i dodirne granicu. Površina je hladna kao staklo, ali čim da je dotakao, po njoj su se razlile tanke pukotine, mreža koja se širila u svim pravcima. I tada, prvi put od kada je svet stao, čuje zvuk. Kratak, oštar pucketaj. Nečiji pokušaj da ponovo uključi realnost. Kroz pukotinu se pojavi svetlost. Bela, oštra, neprirodna. Kao da je iza nje drugi svet, drugi sistem zakona fizike. I u toj svetlosti Marko vidi siluetu. Figura je bila visoka, neobično izdužena, obrisi su joj se menjali kao da je načinjena od svetlosti i informacija, ne od tela. Nije ulazila u njegov svet, samo se kretala iza pukotine, kao da ga posmatra. Onda je začuo glas, ne kroz vazduh, nego direktno kroz zvuk koji se probio iz raspuknutog vremena. Ti nisi trebalo da ostaneš van toka. Marko je ostao zaleđen. Ko si ti? Izusti, iako nije znao da li ga ta stvar razume. Figura blago nakrivi glavu. Kasnije, vreme se lomi brže nego što mislite. Ako ne reagujemo, jedna od strana prestaće da postoji. Svetlost pukotine je naglo ojačala, a Marko je osetio ne silu, već neobjašnjenu privlačnost, kao da ga pozivaju na drugu stranu. Ali baš kada je prišao bliže, rascep se naglo zatvorio, kao da ga je neko presekao nevidljivom makazama. Sve je opet utihnulo. Samo ovog puta vreme se pomerilo unapred za 1 sekundu i opet ukočilo. Svet počinje da puca u etapama, po slojevima. Marko je znao, ako ništa ne uradi, sledeći put vreme se neće zaustaviti, nego će se
raspasti. Marko se povukao korak unazad, pokušavajući da dođe do daha, iako je vazduh stajao isto kao i sve oko njega. Njegov otkucaj srca bio je jedino što je još imalo ritam. Bio je svestan samo dve stvari, da je figura s druge strane realna i da je vreme počelo da se raspada u segmentima. Ako se to nastavi, svet će nestati u krhotinama sekundi. Marko pogleda oko sebe uokvireni grad koji je ostao zarobljen u jednom trenutku, a onda primeti nešto novo, nešto čega ranije nije bilo. Na asfaltu su se pojavile bele linije, tanke, isprekidane, kao tragovi svetlosti koji prate pukotine u vremenu. One su vodile pravo ka mestu gde se rascep zatvorio. Bile su blago pulsirajuće, kao da pokazuju pravac. Marko okljeva samo trenutak pa krene za njima. Što se više udaljavao od centra grada, linije su postajale gušće, a onda na uglu ulice Marko zastane. Tamo, nasred ulice, stoji druga osoba. Ali ona nije bila zamrznuta. Dah joj se pomerao, trepavice joj je lagano zatvarale oči, srce joj je lupalo u grudima. Marko osjeti kako mu se stomak steže. Hej, povika, prvi put glasno, iako nije bio siguran da zvuk još uvijek ima pravo da postoji. Devojka se trgne i okrene prema njemu. Ona se također kretala, kao da i ona poput njega nije zarobljena. I ti si budan? Upita tiho. Izgleda da jesam. Šta god ovo bilo, ne utiče na nas. Devojka klimnu. Ja sam Lea. Pukotine me vode na razna mesta. Kao da nas neko pokušava da spoji. Marko joj ispriča sve, o figuri iza rascepa, o upozorenju, o strani koja će nestati. Lea ga gleda pažljivo, ali bez šoka. I ja sam je videla, samo drugi oblik. Kao da menja konture u zavisnosti od toga koga posmatra. Pre nego što je Marko stigao da pita više, nešto se dogodi. Čitav prostor oko njih, zgrade, ulice, senke drhteli. Nije bio zvuk, bilo je nešto gore. Vreme se pomerilo još 1 sekund. Ovog puta pomak je pratila snažna svetlost koja je buknula na horizontu kao nova pukotina u vremenu. Lea je uhvati za ruku. Moramo do tamo. Šta god da se dešava, ubrzava se. Marko klimnu, a tlo ispod njihovih nogu opet blago zatreperi. Vreme je počelo da se urušava sve brže. Ako ne pronađu izvor, sledeći trzak može biti poslednji. Marko i Lea trčali su kroz ukočeni grad, prateći pulsirajuće linije koje su se širile asfaltom poput svetlosnih vena. Iako se sve oko njih nije pomeralo ni za milimetar, zemlja se osjećala nestabilno, kao da stoje na tankoj membrani koja svakog časa može da pukne. Na horizontu je blještala svetlost nove pukotine, ona koju je Marko video kada se vreme pomerilo za još 1 sekund. Delovalo je kao da se tamo nešto rađa ili umire. Dok su prilazili staroj železničkoj stanici, linije na tlu postajale su toliko guste da se stapaju neprekidan sjaj. Stanica je stajala ukopana u tišinu, ali iznad nje se uzdizalo nešto što tamo nikada nije postojalo. Vertikalna spirala svetlosti, visoka 10 metara, kao pukotina koja se uvije u samu sebe. Lea zastane, zadihana. Ovo nije samo rascep, ovo je centar. Marko napravi korak bliže i osjeti kako ga nešto blago vuče. Isti osjećaj kao kod prve pukotine, samo sada mnogo jači, kao gravitacija drugog sveta. Ako je ovo centar, možda tamo možemo da stabilizujemo vreme, reče Marko više za sebe. Lea odmahne glavom. Ili potpuno da ga uništimo. Ne znamo šta se nalazi sa druge strane. Dok su posmatrali, spirala svetlosti je počela da se širi i skuplja, kao da diše,
Ne redovni ritam, već napadima, nepredvidivo. A onda začu korake. Ne njihove, ne zamrznutog sveta, nekog trećeg. Marko se naglo okrene i ugleda čoveka kako stoji nekoliko metara dalje. I on je bio živ, i on je disao, ali delovao je pogrešno. Koža mu je imala metalni odsjaj, zenice horizontalne kao kod gravljivca. Ispod kože kao da su se presijavali sitni kvadratići, kao da mu je telo sastavljeno od mikroskopskih pločica. Marko šapne: još neko ko nije zamrznut. Čovek se nasmehne blagim, previše posložnim pokretom. Ne baš, reče. Glas mu je imao eho, ali bez ikakvog kašnjenja. U vašem vremenu nemam ime. U mom bio sam nadzornik, zadužen da osiguram da vreme teče pravilno. Marko se ukoči. Onda nam objasni šta se dešava. Zašto smo mi budni? Zašto se vreme raspada? Nadzornik priđe jedan korak bliže. Celim putem ga je svetlost spirale povremeno presecala u slojeve, kao da i on jedva opstaje ovde. Zato što vaš svet nije trebalo da postoji ovako dugo. Lea se trgne. Kako misliš, nije trebalo? Nadzornik je pogleda, oči mu zablistaju metalnim odsjajem. Vi ste kašnjenje, odstupanje, greška u protoku. I sada vreme se vraća da to ispravi. Marko oseti hladan, težak teret na grudima. Lea napravi korak unazad, a spirala svetlosti, kao da je čula sve što je rečeno, naglo se proširi, tresući vazduh i ostavljajući ih na samom rubu, između dva sveta koja se bore za opstanak. Spirala svetlosti iza nadzornika počela je da se uvija sve brže, kao da reaguje na njegove reči. Vazduh se deformisao u talasima, kao da se prostor krivi pod nekom nevidljivom silom. Marko je osjećao pritisak u grudima, kao da ga svet sam potiskuje unazad. Lea prvi prekine tišinu. Greška. Kako jedan ceo svet može da bude greška? Nadzornik sporo okrene glavu ka njoj, kao da je taj pokret skuplji u njihovom svetu. Zato što vaša vremenska linija nije bila planirana da traje. Trebalo je da se zatvori pre 22 godine, ali nešto vas je održalo. Nešto što još uvek ne razumemo. Marko napravi korak napred. I umjesto da istražite, vi želite da nas izbrišete. Ne ja, odgovori nadzornik bez trunke emocije. Sistem, protok, realnost koja se vraća u ravnotežu. Ja samo posmatram. Spirala iza njega se iznenada otvori na trenutak, kao brže viljice nekog nevidljivog stvorenja, i zatvori. Marko osjeti da tlo pod nogama više nije potpuno čvrsto. Lea podigne glas. Ako smo greška, kako to da se mi krećemo, a svi drugi stoje? Nadzornik lagano trepne, jer ste previše blizu pukotine. Udar talasa vas je odvojio od kolektivnog toka. U suštini više ne pripadate svom vremenu. Marko osjeti kao da ga ubrizgana hladnoća prolazi kroz kičmu. Lea stisne pesnice. Znači, mi smo jedini budni. Još uvek ne, reče nadzornik. Dvoje vas je, ali algoritam i dalje pretražuje anomalije. Moglo bi vas biti više.
Pre nego što je Marko uspeo da pita šta to znači, nadzornik podigne ruku. Njegovi prsti se razdvoje u tanke svetleće trake, kao optička vlakna koja vise iz dlana. Upozoravam vas poslednji put. Spirala se otvara. Kada se potpuno razgradi, vreme će početi da teče nazad, unazad, dok ne izbriše sve što je nastalo iz greške. Marko napravi korak napred, a vi ćete postojati još neko vreme, kao svedoci. Lea vikne: Ne, nećemo dozvoliti da ceo svet nestane. Ali nadzornik zakloni pogled. Ne možete zaustaviti ono što već pokušava da se ispravi. Tada se desi nagla promena. Spirala eksplodira svetlošću, otvarajući se toliko široko da zamalo gotunji čitavu stanicu. Marko i Lea instinktivno se povuku dok energetski talas prolazi kroz njih. A iza te svetlosti ugledaju nešto što izgleda kao grad, ali iskrivljen, razlomljen na vremenske fragmente, kao da postoji u više sekundi istovremeno. Nadzornik polako zakorači ka otvoru. Moram da se vratim, protok me zove nazad. Zastane na rubu spirale i doda: Ako želite da spasete ono što zovete svojim svetom, imat ćete samo jedan pokušaj. Zatim nestane u svetlosti. Lea se okrene ka Marku. Jedan pokušaj, šta god to značilo. A iza njih grad potrese još jedan talas. Vreme je još poskočilo za 3 sekunde i počelo je da se saginje unazad. Grad je pucao u talasima, ne zvučnim, već vremenskim. Pred očima Marka i Lije ulice su se menjale kao da ih neko prevlači kroz različite verzije iste sekunde. Čas su bile osunčene, čas u mraku, čas je na njima sneg, čas je suva prašina. Sve je izmešano, bez reda. Počelo je, šapne Lea. Vreme se vraća unazad. Marko osjeti kako mu se stomak steže. Ako svet zaista počne da se odmotava unazad, sve što se desilo, svi ljudi, ceo njihov život, nestali bi kao da nikada nisu postojali. Ne možemo čekati. Moramo saznati zašto smo mi ostali budni, reče Marko i povuče Leu od stanice dok spirala za njima pulsira kao ranjena zver. Prateći svetlosne pukotine, došli su do napuštenog trga. Ali ovaj put nisu bili sami. Na sredini trga stajao je stariji čovek, 30 metara od njih. Izgledao je potpuno zbunjen, zadihan, snojav, ali živ, pokretan. Marko mu priđe polako. Gospodine, i vi niste zamrznuti. Starac podigne pogled, oči pune straha. Ne razumem, sve je stalo, ali ja sam jednostavno... Glas mu pukne. Osjetio sam kako nešto prolazi kroz mene, kao talas, i odjednom svi su stali. Lea se približi. Znači, ima nas još. Vi ste jedna od anomalija. A anomalija sam ja, pita starac unezvereno. Marko mu lagano stavi ruku na rame. Niste vi krivi, ali moramo brzo. Vreme se lomi. Tada se nešto desi. Nešto što niko od njih troje nije očekivao. Pukotina se otvara tačno pored starca. Ne široka, ne kao spirala, već kao pukotina u vazduhu visoka svega pola metra. Iz nje izleti bljesak, obavi starca i odvuče ga unutra kao komad papira u usisivač.
Marko zgrabi Leu da je povuče nazad dok pukotina nestaje. Lea je bleda. Oni nas pronalaze, jedan po jedan. Marko stegne vilicu. Oni čiste anomalije. Ali onda nešto još gore. Sa suprotne strane trga pojavi se dvoje ljudi. Mladić i devojka. I oni, kao Marko i Lea, živi, pokretni. Bili su zadihani, u panici. Hej, vi, povika mladić, i vi ste budni. Marko i Lea razmene pogled. Nisu jedini. Nadzornik je rekao da algoritam traži anomalije, ali nije rekao zašto ih traži. U tom trenutku tlo ispod njih zadrhti i ceo trg naglo pređe u drugu sekundu. Kao da je neko prelomio film. Sneg, sunce, kiša, sve jedno za drugim, u 3 treptaja. Lea viknu, ovo više ne ide polako, ubrzava. Marko poglede spiralu u daljini koja se širila sve više. Imamo jedan pokušaj, rekao je nadzornik. Samo jedan. Mladić priđe bliže, pokušavajući da ostane pribran. Ako se ovo nastavi, vratit ćemo se do nule, do početka, do ničega. Marko, sada okružen 4 preživelih anomalija, izgovori rečenicu koja će ih sve odvesti tamo gde se priča lomi. Ako je ovo greška, onda moramo da pronađemo šta ju je izazvalo. Lea klimne. I to pre nego što vreme nestane pred nas. A zatim, kao odgovor na njihov plan, čuje se duboko, prodirno krckanje, ne zvuk, već lomljenje vremena. Zgrada do njih ispuca po sredini i nestane kao da nikada nije postojala. Spirala svetlosti na horizontu sada je dominirala celim gradom. Njena visina i širina činile su da svaki sekund izgleda kao vek. Svaka pukotina u ulicama i zgradama pulsirala je istim ritmom. Kao da grad diše u jednom trenutku, ali u 3 različite sekunde istovremeno. Marko, Lea i 2 mladih anomalija stajali su na trgu, gledajući kako svet oko njih nestaje u talasima izmenjenih sekundi. Svaka zgrada, svaki automobil, svaka senka, sve je bilo prepletano, savijeno u prostoru i vremenu. Mladić koji se pridružio grupi prošapta: ako ovo nastavi, ništa neće ostati. Ni mi, ni grad, ni vreme. Marko pogleda spiralu. Tamo je vidio ono što je nadzornik pokušao da im kaže. Centar anomalije. Mesto gde vreme počinje i završava. Jedini način da spasu grad bio je da uđu unutra. Lea uhvati njegovu ruku. Ako uđemo, možda nećemo izaći isti. Marko klimne. Ako ne uđemo, ništa neće izaći. Zakoračili su prema spirali. Svetlosni zid ih je obavio i trenutak zamrznute tišine zamenila je intenzivna, svetleća turbulencija. Svaki korak kroz spiralu bio je kao hodanje kroz više stvarnosti istovremeno. Sada su videli ceo grad, ali iznutra. Prošlost, sadašnjost i fragmenti budućnosti. U centru spirale stajao je nadzornik. Njegova figura je pulsirala, a oči su svetlile hladnim plavim sjajem. Ovo je posljednja šansa, rekao je. Ako uspete da uskladite sekunde, svet će se stabilizovati. Ako ne, vreme će se raspasti. Marko i Lea razmenili su odlučan pogled. Mladi par anomalija je klimnuo. Zajedno su prilagodili pokrete, sinhronizujući svoje korake i disanje sa ritmom svetlosnih pulseva spirale. Svaka sekunda oko njih počela je da se poravnova. Pukotine su se polako smanjivale,
a grad oko njih vraća u normalu. Ljudi i objekti koji su nestajali, vraćali su se na svoja mesta. Sunce je stalo na nebu, satovi su se ponovo pokrenuli, a zvuk povratio svoj ritam. Kada su korak po korak izašli iz spirale, Marko duboko udahne. Svet je stabilan. Lea se osmehne. Ali nikado više nećemo gledati vreme isto. Nadzornik je stajao sa strane, sada miran, skoro ljudski. Vaš svet je sačuvan, ali zapamtite, vreme je fluidno. Greške se mogu ponoviti. Budite oprezni. Spirala polako nestaje, svetlost bledi i grad vraća normalan izgled, kao da se ništa nije desilo. Ljudi nastavljaju svojim životima, nesvesni što je upravo dogodilo. Marko pogleda Leu i ostale anomalije. Preživeli smo, ali ovo je tek početak i sada znamo koliko je vreme dragoceno. I tako, grad nastavlja da diše u svom normalnom ritmu, ali oni koji su videli pukotine, sada znaju da svaka sekunda može biti početak ili kraj svega.